Ajme. Čekaj, samo da ja pitanje mi Slušajte, Evo se pas. Evo ga. Koga slika? Koga slika? Ovog pasa. Vidi kako plače. Da, nije opasno. Njima ništa nije opasno dok se ne dogodi. Svi su oni neopasni. Svi su neopasni da se ne dogodi. Pa to je to, jer kad ugrize pas onda, eto, dogodilo se ono, znaš. Evo te ja da me ugrize, ja bi nju... Ma ja bi ubila, ne pasa, nego bi onda vlasnika ubila. Hvala Bogu. Jer najprije oni moraju sa brnicom vanka i naročito u parkove. Su naučnici, njihovi su magistri. Kako oni mogu znati da neće udrija, ubiti? heja, pa šta ću ti ja na moj lakat se udrija. Aj, dobro je, sad se ide. Ne volim. Ma hvala Bogu, neće te boli, glava je tvrda.